Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Ja sam Vanja, s druge strane Tara. Dakle, voditelja koju smo već predstavili. Koji ti je ovo put da radiš emisija Posle ručka? Drugi put. Drugi put. Je li imaš tremu? Pa, nemam tremu, entuzijastična sam. Pa kako imaš za sebe tolike diplome, kako bi mogla da imaš tremu? Ajde, još jednom te predstavimo. Ti si diplomirana glumica i... Diplomirani psiholog. Master psihologije. Uf. Je li to mnogo za mladog čoveka? Koji ima samo 20... Dovoljno. 8. 28 godina. Nije tako ni više mlado. A da, ko te tero da toliko učiš, samo mi to kaže. Pa želela sam. Želela sam ja. Dobro. Evo danas, ja ti smo počeli ovu emisiju komunikaciju o razgovoru, je li tako? Toga se, nažalost, manje među ljudima, čak i u porodicama. Ili ne umeju da razgovaraju ili izbjegavaju da razgovaraju. Dakle, zašto to tako, pričat ćemo danas sa našim gostima, dragim gostima. Tara, se zamoliti da ih predstaviš. Sa nama je danas Jelena Stanković, psihoterapeut. Dobar dan. Dobar dan. Vi ćete nam pomoći da sa te stručne strane bolje razumemo komunikaciju između ljudi, zašto je to važno. I Olja Karleuša, pevačica. Kako ste, Olja? Odlično. Dobar dan, Tara, vama. Dobar dan, Vanja, vaši gošći i naravno svim gledalcima. Kada vas je neko poslednji put pitao kako ste? Pa uglavnom me pitaju, ali zato što ja pitam kako si ti, pa onda verovatno to bude normalan sled da pitaju on mene kako sam, ali o komunikaciji ćemo već malo kasnije. Mislim da imamo celu emisiju za to. Šta misliš, da li te oni čuju kad im ti odgovoriš? I to je to bitna priča za komunikaciju. Jer ljudi nekad više imaju neka pitanja koje su postala rutina, znaš. Pa s obzirom da u današnje... S obzirom da se u današnje vreme u većini slučajeva na pitanje odgovara pitanjem, onda verovatno i ne čuju ono. Kako si ti ovaj? Kako si ti? Da, tako je. Na pitanje se odgovara pitanjem, tako da postoje mnogi stvari koje su dovele do toga da mi funkcionišemo kako funkcionišemo, to je da funkcionišemo bez komunikacije ili da nam komunikacija bude poprilično siromašna, ali možda ćemo se opametiti, iako ja mislim da nećemo. A zašto misliš, što je to dovoljno do toga najviše? Pa da li ja treba sada kao svaka majka prvo da krenem od kompjutera i telefona? Krenite. Pa krenite. Da krenem odmah od toga. Pa prvo, era je toga jednostavno, te komunikacije, tih mailova, poruka, Vibera, Whatsappa, svega ostalog. Ali ne samo što smo mi izgubili sada komunikaciju da pričamo jedni sa drugima, Vanja, nego mi sada više ne umemo ni da pišemo normalno. A to je najbitnije, to ćemo pričati. Znači, to je tek posebna jedna tematika gde više ne postoji niti zarez, niti tačka, postoje tri tačkice, postoje sva mala slova ili sva velika slova, tako da mnogo toga smo izgubili pomoću svih ovih pomagala koje treba da nam obezbede lagodniji život, a nama su stvorili život i napravili život više komplikovanim nego lagodnim. A kako se osjećate kada razgovarate sa nekim, a on gleda u telefon neprestano i mislite da vas ne sluša? Pa ja sa takvima ne razgovaram. Ne znam, mislim, možda ljudi razgovaraju. Ako ja pružam nekome pažnju, ja zaista sam po tom pitanju onako poprilično dete. Ja zaista očekujem pažnju. I ne bih se obratila drugi put nekome ako prvi put bi ignorisao bilo ko moje pitanje. Znači, tačka, je li? Pa ja mislim da je to normalno, Vanja. Nema tačka, gledajte. Sada ovako, je li objašnjenje, je li ovo glavno objašnjenje, ta tehnika ili život koji nas je naterao da smo malo povučeni u sebi više? Pa ja bih prvo rekla da zapravo komunikacija kao pojam je daleko širi od, kažem, samo sa drugom osobom i sa telefonom. Mi stalno komuniciramo. Komuniciramo sami sa sobom kroz mišljenja, razmišljenja i tako dalje. Komuniciramo sa raznoraznim aparatima i sa šporetom i sa veš mašinom i na različitim nivoima komuniciramo. Izvijem se što vas prekidam, zapamtite gde ste stali, imamo uključenje. A da, danas ne čeka dugo. Izvolite. Šta znači o tipu? Čujemo vas, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja ću vas pozdraviti iz Slatkog grada, Zapadno-Bački okrug. O, prelepo, izvolite. Hladno je vreme, ali boga mi komunikacija nam je nestala. A čekajte, vruća komunikacija, psuje se ljudi međusobno ili to ime komunikacije ili zaista nema? Ma, negativne ljude čine dosta čuda. Što se tiče te negativne komunikacije. Dobro. A mi komuniciramo sa svakim, što je sad vaša gošća rekla, i sa šporetom, ali najviše sa cvećem i ostalim stvarima. Kako pričate sa cvećem? O, sa njim najviše treba pričati, verujte mi. Odmah? A vas da nema, trebalo bi izmišljati. A čekajte, je li vas cveće razume ili...
Razume, razume. Kako to vi znate da vas razume? Pa osetim ja to. Ima nešto u nama, ljudima. A vam odgovara cveće? Kako odgovara? Na fini način. Lepo mi riješe, to najvažno. Ne, zaista, šta razgovarate sa cvećom? To mi je interesantno. Čuo sam da to kažu sa cvećem treba pričati. E sad ja zaista to nikad nisam radio. Ne znam da li su način, to ćemo da vidimo. Pa mora, ono ima pažnju isto kao i mi što imamo. Kao što nama treba pažnja, tako treba i cveću. A recite mi kako komunicirate s komšijama, ima li svađa, to je normalno? Izbegavam negativne ljude, volim pozitivu i optimista sam i samo gazim kroz crnje da stignem ka cilju. Ka zvezdama, jel te? A pa nadam se da ću uspjeti i to. Dobro, ste li da pitate nekoga u studiju nešto ili... Pa da pozdravim vas i tu novu koleginicu tvoju, ona je psiholog, zna ona što... Šta će da pite, je li tako? Dok, hvala vam što ste zvali. Hvala. Je li ovo istina za taj razgovor sa cvećim i sa životinjama, da nekad godi? Jeste, jeste. Kažu, ja lično nisam probala, cveće mi baš nešto ne uspeva, ali oni koji se posvete biljkama, kažu da na tom energetskom nivou zaista biljke koje su posebno negovane, u posebnoj komunikaciji sa ljudima bolje uspevaju i na neki drugačiji način od onih koja nisu pa se osuše. Kaže i muziku im treba pušati, to sam čuo. Dakle, da, i ja sam isto čuo. To je ista stvar. A da li imate utisak da ljudi kod vas na psihoterapiju dolaze zato što ih privatno niko ne sluša i ne mogu da nađu sagovornika zbog ovakvog vremena u kojem živimo, pa zbog toga dolaze da biste vi njih saslušali? To je jedan od razloga. Još uvijek u našem društvu postoji stigma da otići uopšte i potražiti pomoć, pa je onda nekako, da kažem, i taj neki razlog što dolaze, a da kažem, pritom se ne obraćaju u svojoj sredini, nego odlaze baš kod psihoterapeuta. A i neki drugi razlozi su, nije samo da ih saslušam, često osobe neće da opterećuju tu svoju sredinu sa problemima, pa onda zapravo se jave psihoterapeutu. Ali da, moje osnovno sredstvo za rad jeste komunikacija i to na nivou da sam uključena sa svim čulima, da vidim, čujem, osjećam, razumem i tako dalje. I onda bolje komunicirati sa svojom sredinom privatno, ako ste psiholog i prosto vodite računa da ih saslušate. Vi vjerojatno nemate ove moderne probleme. Ja sada kada čujem gospođu, ja bih tačno legla kod vas na jednu terapiju, toliko žena smiruje da ja već razmišljam da je to savršeno za ovo današnje vreme i za ovu današnju gungulu. Da, onako nasuniš se lepo. Pa da, to bi sada zaista, kao u filmu sa onom veštačkom rukom, da me žena počeška malo kada je potrebno i hvala vam, hvala vam. Dobro, idemo opet nekoga na telefon. Izvolite. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja, Branislava iz Zemuna. Ja sam htjela da se uključim u vezi vaše emisije, u vezi komunikacije. Da. Prvo vas pozdravljam sve u studiju. Hvala. I hoću da vam kažem da sam ja, osjećam se vrlo srećnom na današnje vreme, zato što moja porodica koristi samo toliko koliko je potrebno te uređaje koje ste nabrojali, a i ja sama. U penziji sam, imam 62 godine, imala sam, igrom slučaja, morala sam da koristim kompjuter u toku posla. Međutim, moj sin koristi ga povremeno isto. Ja sam vrlo srećena zbog toga. Druži se sa drugovima iz osnovne škole i sa fakulteta. Tako da stvarno divnu komunikaciju imamo i dalje sa ljudima. Tako da ja nemam nikakvu primetbu u vezi komunikacije same. A druga stvar, ono što je možda i najbitnije, ja imam dvorište jednog psa i 4 mačke. Dobro. Jedno malo mače. Tako da ja s njima toliko sam lepu komunikaciju uspostavila, oni se svi lepo druže. Je li verbalna komunikacija ili samo ih hranite, mazite? Ne, imam i verbalnu komunikaciju, u svakoj mački znam ime. Jednostavno, Jerry se zove moja ženka, ona se druži sa tim mačkama. A recite mi, šta mislite, da li oni vas razumiju kad im pričate? Apsolutno me shvataju. Znate zašto? Ja kad njima kažem, kad dođe vreme da ručaju i da jedu, oni dođu na... Je li prekid? A to možda bude i onaj Pavlovljev refleks? Nije, znate zašto znam da nije Pavlovljev refleks? Nije to u pitanju, nego one me gledaju, dođu, jedu i onda kad vrše nuždu, ne vrše nuždu u dvorištu, idu na WC šolju.
Sve četiri mačke i pet omače, ja sam naučila da to obavi, znači ne prljaju ni dvorište, ni kuću i lepo, toliko su divne, ne mogu da vam opišem, kad im se obratim da izađu, one jednostavno kao mali vojnici, svi se okrenu i idu. Treba... To je fantastično nešto, ja vam kažem, prosto neverovatno, e sad, da li ja imam pozitivnu energiju, pa i privlačim pozitivne ljude, tako da ja nemam nikakvu primjedbu u današnje vreme, ne želim se na komunikaciju uopšte, verujte. A recite sa komšijama? Da, tu sam blizu vas baš. Kafa, komšije? Pa znate, imam i komšinice, pošto sam ja stara Zemunka, ovo su sve privatne kuće ovde, blizu vas, tako se mi svi znamo od ranog detinjstva. A recite mi vam se, šta su poremećaji glavne u komunikaciji, recimo, kačite li se zbog nečega? Pa ne, znate šta, najviše se kačimo zbog životinja. Evo, verujte. Zbog ovoga? Zbog životinja. Zašto? Zato što neko od mojih komšija, neko malo više voli, neko manje životinje, neko uopšte ne voli. I sad, dobri su ljudi, ne mogu da kažem, ali ja onda prećutim, verujte, i kažem, pa dobro, ako neko ne voli mačku ili ne voli psa, ja ga volim, pa sad nemojte ga voliti ako ga vi ne volite, ja ga volim i za vas i za mene. Tako da to onda nemam lošu komunikaciju, verujte, stvarno, mislim, tako da je malo meni čudno ovo da ljudi kažu nemaju komunikaciju, pa sami su ljudi krivi zbog toga. Jel imate pitanje za nekoga? Pa imam pitanje za doktorku. Izvolite. Baš me interesuje u koje probleme ljudi imaju kad vam se obraćaju. Šta je u pitanju? Aha, hvala i žao mi što nas nisam ranije upoznao, ja sam prvo pele na mojim blizancima ne do 3. i 4. godine, vi ste mačke naučili kako je to lepo. Autoritet vanja. Dodušeno je bilo vreme kad su bile pele, ne provalo se rukama, samo da znate. Da, ništa pampers. Izvolite. Ovako, problemi sa kojima se ljudi javljaju su najrazličitiji, zapravo svakom od nama je naš problem najveći. Da. I to je već dovoljno što je problem naš nekog da se obrate psihoterapeutu i da zajednički tražimo rešenja za taj konkretan problem. Tako da su baš onako problematika najrazličitija. Između ostalog, jedan od problema može da bude i problem komunikacije, jer komunikacija se uči. I recimo... Su uglavnom mlađe ljudi ili stari? Raznih dobi, recimo javni nastup i komunikacija prilikom javnih nastupa takođe se uči i kako u toku javnog nastupa uspostaviti recimo komunikaciju sa publikom. To je takođe jedan od... Znači to je već vezano i za posao? Jeste, jeste, jeste. A kako pomoći takvom čovjeku? Šta mu kažete? Tražimo u stvari gde su blokade njegove komunikacije. Evo sad vidimo da neko verovatno sluša pa nalazi sebe u ovom razgovoru. To su isto odnosi i za recimo sastanak radničkog savjeta da treba nešto da kaže. Jeste, jeste, da. U kafiću takođe. Koje su to blokade? To je detinjstvo uglavnom ili... Uglavnom to datira negde iz detinjstva gde komunikacija nije bila podržana. Najčešće... Znači u porodici, iz porodice? Najčešće, znači od bitnih odraslih, da li od roditelja ili možda čak od učiteljice, ali od tih nekih autoriteta koji su bili značajni za tu osobu. I najčešće to ono bude... Sedi ti mali ćuti. A što mislite, šta će se dogoditi sa našom decom koja mahom komuniciraju preko tableta, mobilnih telefona ili jednostavno ih roditelji tako vaspitavaju da se lakše im je da umjesto da se sa njima bave, da im daju tablet ili telefon. I oni međusobno tako komuniciraju. Šta mislite da će biti posljedice toga? Ja mislim, u suštini da uopšte nije loše što oni i na taj način komuniciraju, ali je bitno... Tako je. Znači da bude i na taj način, a ne samo na taj način. I treba raditi zapravo na tome da oni nekako imaju plejadu mogućnosti komuniciranja i onda ih ukazivati koji način, u kom trenutku treba iskoristiti. Da, to je teško. Imamo uključenje. Izvolite, spremi se, Olja. Ovo je isto pitanje za tebe bilo. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam vaša gosta u studiju i htela sam da pitam doktorku psihologa, neko objašnjenje da mi da, pošto mi je otac umro, majka sama živim, pa me neka samoća ubi i ne znam. Da li može neke savjeta, da? Vi ste sami, ili tako? Da, da. A recite mi, imate li komšiluk, evo ja ću prvo spitam, pa ću posle, imate li komšije, rođake koji dolaze kod vas ili su vas... Pa imam, dođe na kapu, ali ništa to nije. Opet me ubija samoća i tuga neka, ne znam, ne mogu da objasnim. A recite mi, vi rekao ste, 3 smrti ste imali jedno za drugom, ili tako? Molim? 3 smrti ste imali u porodici, jel? Da, da, još. A kako ste ih izgubili? U kom to periodu? Pa 99. godine.
Pa da, tu dug je period. Brat mi je umro i majka mi je 2005. umrla, a otac 2010. A znate što to je dug je period onda za živeti usamljen. Što vi kažete? Pa jeste. Ja bih nekako rekla kada su gubici dragih osoba, da zapravo ostajanje, nas koji ostajemo posle gubitaka dragih osoba, imamo zapravo zadatak da naš život živimo na najbolji mogući način po nas i da na taj način u stvari vraćamo dug onima koji su živeli, da kažem, pre nas, koji su omogućili da mi danas postojimo. I šta savjetujete ovoj gospođi? Ovo nekako, lepo ovako načelno reći, šta ona jest, treba da radi konkretno? Pa da komunicira, u svakom slučaju da komunicira. Da ide u bioskop prvo. Tako je. I ako nema sa kim, nek ide sama, tako? Jeste, čak i to u redu. Znači, pomoću komunikacije napravi sistem podrške. Šta to znači? I komšinice, između ostalog, i komunikacijom doći i do stručnih lica, psihologa, psihoterapeuta. Ali opet prvi korak u razrešenju i ove priče je zapravo komunikacija i to komunikacija koja dolazi od te osobe. Znači, mora ona da napravi prvi korak. Da. I ono što ste rekli, treba da budete svesni da morate živite srećno zbog onoga koji je otišao. Tako je. Olja, šta kažeš ti na ovu priču? To je onako poprilično i teška i bolna tema. Ja Bogu hvala, svi su mi živi i zdravi, dragom Bogu hvala. Ali ja sam jedinica i ako bi bio neki sled okolnosti i splet normalan, normalno je da ja jednog dana ispratim svoje roditelje. Ja sam inače jaka žena poprilično, ali mislim da je to moja karika i koja je najslabija. Da, mislim da o tome zaista ne mogu da razmišljam, ali ja funkcionišu na neki drugačiji način. Mislim da bih razmišljala isto ovako kao što je sada gospođa rekla, to je ta vrsta mog povezivanja sa nekim mojim i o tome da li bi neko moj bio zadovoljan time što ja sebi radim. Da ti živiš ovako ili onako? Tako je. Da, tako da stvarala bih tu neku imaginarnu komunikaciju, neku komunikaciju koja bi meni značila kako god mene ljudi u tom trenutku gledali, ali bih tražila neke životne znakove koji će mene upućivati i dovoditi do toga da se ja bolje osjećam i da znam da je tamo neko gore zadovoljan. Meni je prošle godine umro deka za kog sam ja bila strašno vezana. I ja sam to podnela tog trenutka dobro, mislim dobro, koliko je moguće dobro, ali posle šest meseci mene je uhvatila najveća kriza. Ali ja, što joj kažem, postoji neka komunikacija koju ja držim i održavam sama sa sobom ili sama sa njim i to su stvari koje mene u tom trenutku čine zadovoljnom ili bar tu neku prazninu na trenutak malo popune. Ali poprilično teška tema, zaista. Jeste, evo imamo nekoga na vezi, a to sad te pitam nešto. Niste vi svi tako srećni na estradi, gledamo vas nasmejane, a mnogi od vas, pošto znam, radio sam dosta za njih, odu same, uđu u taksi, kad ih vidim već onako spuštene glava i ode sam kući, ali da vidimo, imamo nekoga na vezi, izvolite. Halo? Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ja vas pozdravim sve u studiju. Zovem iz Kragujevca. Da, izvolite. Ja živim sama. Pokušala sam da budem sa sinom posle smrti supruga, međutim to nije funkcionisalo. Zbog sna, jel? Tako da živim sama, mislim to je već, što kažu, normalna stvar. Uglavnom, ljudi, ja sam da kažem ovo, da ja živim sama, slabu komunikaciju imam, jer su sve moje koleginice i kolege već otišli. Koliko godina imate, izvinite ako nije? 83. I sada, zašto sama? Mislim, zato što su se ljudi povukli u sebe. I ja ne živim u zgradi u prizemlju, recimo, tu su sve postanari, tu se menjaju, deca dolaze. Ja sa njima uspostavljam dobre odnose, ali to su deca, to nije moje društvo. To, mislim, svi se, da skratim samo, svi su se povukli u sebe i svi nešto razmišljaju negativno, a ja sam vrlo komunikativna bila, radila sa strankama 38 godina, mislim, obrazovana sam, ali mi smeta to otuđenje i što svi misle ako neko ima 83 godine,
da je odlepio, izvinite, izraz mog unuka. Pa nije valjda to, je li vam to rekao nekad? Da vam kažem, pa ne, ali gledaju vas sumnjičavo, razumete? Nisam paranoik. Gledaju vas sumnjičavo i ne misle ako slučajno nešto kažete ili to. Mislim, koja je zadnja namera, jel? To mi se desi u stanu da mi nije u redu voda ili od komšije nešto ovo. Gledaju me sumnjičavo kao da sam odlepio. A recite mi, jel vas nasmeju nekad ovi mladi što kažeš što se menjaju? Da vam kažem, ima dobre dece koja hoće da razgovaraju i tako, uvek mi se obraćaju ljubazno, a ima i koji jednostavno me ne čestiraju. E sad, ja ne tražim pomoć, htela sam samo da vam kažem da su se ljudi povukli u sebe, da svako gleda sebe, da se sve to pretvorilo u materijalno. Da li me razumete? Razumem potpuno, imate neko pitanje možda za gosta? Ne, eto, toliko ako može neki hteli ste komentar malo se izjadati. Mislim da tu nema pomoći u takvom slučaju. Evo, lakše mi je što sam to rekla. To sam upravo htio da pita, je li vam sad lakše? Vidite koliko sa dva minuta razgovora, što vas je neko saslušao, koliko se čovjek bolje osjeća. Ali Vanja, izvinite što se prekidam. Prvo, vaša emisija je divna i vaša emisija privlači ovakve gledaoce. Ovo su se sve javile divne žene, normalne, koje imaju vrlo lepu komunikaciju. Imajmo u vidu jednu stvar, da ljudi, sad, dobro, apropo ove moje priče o telefonima, iza toga stojim, zato što je jednostavno tako. Ali moramo da razmišljamo o tome da u većini slučajeva komunikacija nije otvorena i iskrena. Ne očekuje niko nikakvu iskrenost od čoveka koga je upoznao sada ili juče. Da. I recimo, svak se lažno predstavlja pomalo. Pogotovo što se svi trude da izgledaju, to jest da se prikazuju na jedan način, žive potpuno drugačiji život. Ali ja znam recimo svoj primer, kada sam ostala u drugom stanju, imala sam visoko rizičnu trudnoću, 8 mjeseci sam ležala, sve sam to podnela super. I onda sam se porodila, stigla je beba i prvi godinu dana tog perioda, ja znam, ja živim sa suprugom sada već evo 14 godina, ja znam kakva je naša komunikacija bila. To je bila katastrofa. Ja ne znam, Vanja, vi. Ali ja sam razmišljala da li ću ubiti ja njega ili on mene. Znači, to je konstantno netrpeljivo. Znači, ako je kod kuće, nervira me zato što je kod kuće. Ako je krenuo na posao, mene nervira što je krenuo na posao. I on isto tako. Ako sam presvukla ga sada, zašto ga nisam presvukla pre 5 minuta? Ako ga nisam presvukla, zašto ga nisam presvukla baš te... A zašto je to tako? Ne zašto to tako. Nije to uopšte sada tema mog razgovora zašto to tako. Nego je tema razgovora da meni nikada niko nije rekao da je to potpuno normalno. Evo, doktorka se slaže. Ja sada kada pričam sa svojim drugaricama i poznanicama koje su u drugom stanju, ja svima kažem, računaj, divno ti je sada. Žena kada je trudna, poprilično je prvo zaštićena, a drugo i mi žene smo čudne mačke, pa kada nam neko treba više se držimo za njega. A onda kada dođe beba i kada ti misliš sada je gotovo, tek tada u stvari sve počinje. I nikada mi niko nije rekao, znaš šta, ne ići ćeš na period godinu dana kada preguraj taj period, pregurajte kao porodica, kao ljudi, kao bračni partneri i onda će posle biti koliko toliko lakše. Da su samo ljudi oko tebe u tom momentu otvoreniji. Mi još uvek živimo na tom Balkanu gdje kada neko od nečega oboli je u fazonu ćuti, ne pričaj. To je sramota. Pa nije sida, čoveče. Pa i da je sida, pa daj pričaj, kaži nešto. Ti ćeš izlaganjem svog mišljenja, svog iskustva olakšati čoveku. Ako si imao neku operaciju, pa ti je posle toga bilo loše, pa si ležao, bolela su te leđa, pa kaži taj neko će nekada nekome nešto preneti. Znači, mi smo, ali to nema veze sada sa ovim, mi smo jednostavno poprilično zatvoreni, još smo mi otvoreni u odnosu na zapad. Ali, verovatno, ljudi imaju potrebu za time da to njihovo drugim ljudima deluje savršeno i onda tu komunikacija nije otvorena samim tim kako ti nisi otvoren prema meni, nisam ja prema tebi i svako ima neku svoju omču i neku svoju čauru koju se začaurio. A ovo mislim je samo, izvinjam se samo, je li ti muž pomagao? Jeste, moj muž je zaista bio... A što ste se kačili? Pa to su gluposti, Vanja. Zašto mleko, jesi probao mleko ovde, da li je to 36? Ili voda, stepeni ili je to manje. Znači, to su totalne gluposti. Laka da viđali topla voda. Obavezno ga laka, to ovdje mleko. Mislim, to su gluposti. Pritom je moj suprug neko koji ja nikada nisam bebu okupala sama. Znači, on je stalno bio tu. Celu moju trudnoću je bio tu. Znači, jedan izrazito pažljiv
čovek i jedan divan otac. Znači, čovek koji ima želju... A to je divna komunikacija, ne mora se priča i to je već komunikacija. Ma to jeste, ali vam ja govorim, sad mogu ja vama da pričam kao većina pevačica da je meni bilo savršeno. Da imam princa i kralja u svojoj kući. Ja vam kažem ono što jeste i da sad žena koja ima bebu od 2 meseca i koja već razmišlja kako će da joj dođe muž i kako bi ga najradije zadavila ili samo gledala u TV. Tako je da zna žena da su se svima nama dešavale te stvari, nego mi samo koji smo u javnom životu uvemo često, postoji jedan ružan izraz, neću ga iskoristiti, uvemo često da pričamo samo da bismo rekli ili da bismo bili vrlo dopadljivi narodu, a ne umemo da kažemo neke životne stvari. Gde se i meni nekada i plače i kuka. Da ima i muku, jel tako? Tako, i da i mi imamo naše muke, kao što svi ljudi imaju, da meni nekada psihoterapeut treba više nego svim vašim gledalcima, kao i vama i sve. To je vrlo normalno. Dobro, da imamo nekoga na vesti. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, izvolite. Žene nam se danas javljaju, znači, pogođena tema. Znači, vi ste ipak one koje umeju da komuniciraju čim zovete. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, čujemo. I večer. Da, čujemo vas. Pozdrav svima. Jedno pitanje za doktorku. Recite. Šta ona misli? Da li je dobro što sam ja... Ja sam udovica 28 godina i posle 22 godine ja sam promenila mesto boravka i došla iz Kraljeva u Obrenovac. I za mene je to bilo strašno. Sam bila na VMA, onda sam pričala, pošto sam ja vojnik, pričala doktoru kako mi je. A on kaže, pa posle 65 godina niste smeli menjati mesto. Rekao, ali ja sam bila i tamo sama, deca su u Beogradu. Ja sam i tamo bila sama. Imate decu, gospodin. Ali imali ste komšiluk, imali ste društvo, imali ste... Šta mislite da je teško tim godinama ponovo steći novo društvo? Ništa se tu ne može više steći. Zašto to mislite? Ništa, ja sam odrasla u Beogradu i muž je bio vojno lice, ja sam išla na... 10-15 garnizona promenjeno, to je bilo dok se mlati, dok je muž bio tu, bilo sve sasvim. Od jedan put je meni sve to postalo strano. Ali imate decu, izvinite što vas pitam. Više ni ljubavi prema kući, nisam imala ništa. Znači, 28 godina, ne znam kako sam izdržala. Jeste li da pitate nešto? Pa eto, pitala sam. Jesam li ja veliku grešku napravila? A, izvolite. Ja nekako uvek smatram da su promene dobre. Ako ni zbog čega drugog, one donose nešto novo. I kroz promene rastemo, razvijamo se. Možda ne bila spremna na promenu, gospođo? Da, to je pitanje sad koliko smo spremni za neku promenu. Uglavnom za promene ne budemo spremni, jer to je nekako razmišljanje o tome šta će da bude, kad će da bude i negde gubimo trenutak sadašnjosti u razmišljanju šta će da bude. Kad se preselim, kad ovo, kad ono. I onda često se i ne napravi taj korak promene. Svaka promena u stvari zahteva jedno novo prilagođavanje. Umeće komunikacije i kontakta je i tu negde. Onaj koga ima lakše tu promenu prevaziđe. Ja ono nešto što bih zapravo rekla ove gospođi jeste da upotrebi svoju sposobnost komunikacije, a mi smo nekako čuli da ona ima tu veštinu. Ja mislim da se ona malo i predala, ona je zaplakala na kraju. Šta je savjetuje? Mislim da je dobro što je pozvala, da je to jako dobro. I to je već komunikacija. Jeste, jeste. Znači, ona tu veštinu već ima i nekako kao što je iskoristila ovde u kontaktu sa nama, zapravo da je iskoristi i na drugim mestima. Na isti način? Na isti, potpuno na isti način. Da, prvo što se je predstavila, znači da ona nema strah od toga. Tako je, tako je. Imamo da vidimo jedan kratak video kako se komunicira u kafiću, pa ćemo da vam priču na tome. And then he gave me a dragon for my birthday. Cool. Mm-hmm. Hey, get out. And then so I said, you know nothing, Jon Snow. Nice. Good one, Ashley. Mm-hmm. And then I summoned all of the Unsullied, and we took the city of Meereen from the Masters. Get off your phones! Oh, Slappy McSlapperson! I was just checking my email. I was listening, I was just multitasking. Ona im priča nešto, ona uopšte ne sluša. Da, i ona promeni, ode na kvantnu mehaniku, što ja kažem, nešto ne zna, apsolutno ništa ne zna. Je li to upravo o čemu pričamo sve vreme?
Yes. Da se izgubi osjećaj, ali ovo su mlade ljudi, to je ono najveće. Ti to viđaš pa, često pošto na nastupima. Kako to izgleda? Evo to izgleda ovako. Ja sam radila recimo preksinoć u Splitu, petak Split pa Trilj. Jedan deo tih mladih ljudi uživa. Dobro. Drugi deo se slika i momentalno kači na društvene mreže da pokaže kako uživa, iako on uopšte ne može da uživa, on nema vremena. Dobro. Dok ispegla, dok napravi fotografiju, dok photoshopira onoliko koliko je moguće, ali to je valjda... Da se ostavi utisak, je li tako? Da, da se ostavi utisak tog uživanja. Kako kaže jedan moj poznanik, Olja, znaš šta je strašno? Danas se ili žene slikaju ovako, da. Ili se slikaju ovako. Znači, to, ili si strašno srećan, ili si strašno lep. Znači, više ne postoji ništa, ništa što, o čemu ljudi razmišljaju, a da pritom to bude normalno, spontano, obično, probudio si se, ne probudio. Pritom, ne kažem ja. Kako ja ti slikaš, izvijem? Ja, evo ovako. Ja uradim 62 fotografije da bi dve iskoristila. Ali, kada bih ja sada štrčala u odnosu na to, kroz moj posao, stvarno ne znam kako bi to izgledalo. Ja okačim jednu normalnu fotografiju, ja, porodica ili sa sinom, ljudima se to dopadne. Mm-hmm. Ali mnogo im se više dopadne kada okačim nešto sa nastupa. Nešto tako, recimo. Imamo neku vezu, tako? Imamo uključenje. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pozdravljam vas i vaše goste u emisiji. Emisija je vrlo inspirativna i aktuelna. Ja sam i rođena u jednom selu pored Vrnjačke Banje. Dobro. Majka mi je bila nepismena, ali prvo šta mi je rekla kad sam pošla u Beograd da studiram sa nepunih 18 godina, dete, kada ti je teško, izađi iz četiri zida i umeši se u narod. Verujte da to jako pomaže ako vas obuzmu neka loše misli ili loše raspoloženje, nađite način da sami sebi pomognete. Ja fantastično uspevam u tome. Da vam kažem, imam puno prijateljica i 50 godina se družim sa dve drugarice koje smo nerazvojne, koje su mi više nego, ili bar isto kao i dve sestre koje imam, i kažem vam da uvek nađem način da sebi pomognem. Ako ne mogu sa njima da obavim neki razgovor, ja prošetam, odem, uradim nešto što će da mi prije u datom trenutku i odmah se osjećam bolje. Kažem da čovjek mora da nađe način. Otići na pijacu, razgovarati sa seljacima. A moguće je, samo treba da ima moće u nama, što je rekla Erika Jong, znate, pročita neku lepu knjigu, pogleda emisiju i bežim od negativnih ljudi. Od njih bežim. Nemojte, i oni, njima je potrebna komunikacija. Da vam kažem, ja se odlično osjećam kad nekom pomognem i to vrlo rado činim. Ali da vam ne isti... Vrlo rado činim, ali ne mislim na to, na takve ljude. Mislim na naporne ljude, taman posla, kakav bi ja čovjek bila da ne pomognem ljudima u nevolji ili uopšte kad osjetim da mi je potrebna pomoć. Kako izgleda naporan čovjek? Ba, opišite nam ga. Pa da vam kažem, naporan čovjek kad pravi problem bez problema. Eto, i kad ponavlja problem 100 puta i ne vredi da mu kažete jednu stvar 1000 puta. Ja ne bežim od toga, išla sam i kod neuropsihijatra na razgovor, uopšte ne smatram da je to nešto loše. Je vrlo normalno. I kada sam imala problem neki na poslu i uopšte kada sam se loše osjećala, nisam bežala od toga da potražim stručnu pomoć. I to svakom savjetujem. To je nešto izuzetno dobro. El volite viceve? Šta volim? Viceve, ali volite? Volim viceve da slušam, ali ne pamti ni uopšte, ne mogu da ih interpretiram. Bacate da nas malo razonodite, ali dobro. Evo ne, ovaj sledeći gost... Slušam antitalenat. Dobro, pa imate talenat da slušate, to je jako bitno. Talenat sam da slušam i da gledam sve vaše emisije. Ne propuštam sve poslove, završim da budem tu sa vam. I zamislite još kad imamo ovako novog voditelja, Vidite, još imamo ovako novog voditelja, još ćete češće da gledate našu emisiju. Da, da. Dobro. Jel imate pitanje? Lepo vam stoji crvena boja. A meni, a hvala. Ona gleda zbog vas, sve Banja. Dobro. Pozdravljam vas, jeste, bila sam opština. Jeste htjeli neko pitanje možda postavite? Ne znam ja koje bi postavila. Šta doktorka uopće misli o razgovoru sa ne, mislim, o stručnoj pomoći? Ne, ovo je vaš razgovor, vrlo inspirativan bio.
Ovo što znači pomoći sebi, ne stideti se da odeš tamo gde možeš da dobiješ pomoć. Ljudi ono koji nas misle, ono kako rekla ona gospođa pre nekog da je odlepio neko tako. Dobro, ali nije ni svako za deljenje saveta, znači. Nije, slažem se potpuno. Nije ni svaki glumac, ni svaki psihoterapeut, imam osjećaj da polovini treba pomoć, verujem. Mislim da je u komunikaciji, naročito kad imamo problem, jako bitno da pronađemo osobu koja je nama adekvatna. I ja kao psihoterapeut neću biti adekvatna baš svakome. Znači, ja uvek negde svoje klijente podržavam da traže, u stvari da probaju i na više načina i kod više terapeuta sa kim su napravili taj kontakt. Znači, ne samo komunikaciju, nego i kontakt. Jer jedino kroz taj kontakt i tu neko, kažem, taj dublji osjećaj mogu da dobiju ono što im treba. I zaista mislim da je bitno pronalaziti onu osobu koja nama odgovara. Isto tako kao što prijatelje zapravo pronalazimo, nećemo sa svima. Njih kažemo kroz ceo život, pa to je, imate ih na kraju ili nemate, tako? Nije. A ovo nešto interesantno, to sam da pitan, evo sve tri, pošto ste iste struke što ga. Javljaju se samo žene, ali to znači da su muškarci, da su one otvorenije ove temi, ne verujem da su muškarce, da im manje nedostaje komunikacija nego ženama. To znači da emisiju vodi Vanja Bulić. To zbog vas gledaju, zbog vas ovo. Kako komentariš te stavno? Su žene otvorenije u principu? Mislim, nisu toliko otvorenije koliko su u stvari veštije u komunikaciji. I nekako lakše se odluče za taj neki prvi korak i žene možda lakše detektuju šta je to što im treba. A muškarci nekako kad dođu i posle par susreta i tekako budu i vrlo otvoreni i vrlo spremni da rade na sebi i da uče sa jednom skroz drugačijom energijom u odnosu na žene. Mogu kad hoće. A vole dosta da su mačo onako kad dođu prvi put ili... Pa zavisi. Ima oni koji ih... Zavisi i od problematike. Aha, evo imamo još nekoga na vezi. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja bih htjela da pozdravim gospodina Bulića. Hvala. Pošto je moje gore list. A dobro. Je li to visoka crna gora ili... Ja pokušavam da se izborim, da budem u kontaktu. Evo, trenutno se nalazim u Srbiji kod prijatelja. Dobro. A izgubila sam svoje drage supruga, tri sestre, brata, sve za nepunu godinu dana. Bogu nije lako. Ipak pokušavam nekako da dođem. Međutim, udaljenost je danas postala velika, pogotovo kod nas u Crnoj Gori. Ja ne znam, ovdje sam našla veliki broj prijatelja u Šapcu, Valjevu i tako dođem. Iako mi je 69 godina, ali odlazak djece kad mi idu od kuće, teško mi pada. Evo, danas mi je teško palo. I kako na taj način da se izborim i kako da dođem do nekog daha? Šta mi predlažete? A recite, prvo nama, vi recite kako vi pokušavate. Šta vi radite da dođete do daha? Pa ja pokušavam da njih dočekam kad mi dolaze, da ih dočekam onako raširenih ruku. Međutim, oni to malo ostaju, a majka je ta koja, koliko god oni ostanu, meni je malo. Da. Pa zato što ste sami u kući to, da imate partnera, lakše bi bilo. Da. Šta kažeš ti? Hvala vam što ste dali. Evo nekako, pošto nam je i tema komunikacija, ja bi opet se vratila. Ne moramo uvek da komuniciramo sa ljudima, možemo sa knjigom, sa časopisom. Za ovakve situacije čak društvene mreže su jako dobre. To je neka, kažem, prednost. Znači, mi možemo da komuniciramo i sa ljudima koji nisu u našoj neposrednoj blizini, koji su na drugim kontinentima. Postoje i forumi gde su ljudi sa istom problematikom, što isto može da bude kao dobar vid komunikacije, da u takvim trenucima saznamo da nismo sami u problemu. Cela, kažem, fora u komunikaciji, odnosno zašto nam je komunikacija bitna, jeste da nismo sami. A mi smo zapravo prvo socijalna bića i ono što nam treba jeste podrška od drugih da se vidimo, da se čujemo, da znamo da nismo sami. Jer zaista nismo sami. Opet vraćamo na to da je internet zamenio živu osobu, živu reč. I to je današnjice veliki problem.
I kod nas i u inostranstvu i svuda. Da, mislim, internet, pitanje je u stvari sa kim zapravo preko interneta komuniciramo, što je s druge strane? Da li je s druge strane mašina, pa sada komuniciramo s mašinom, ili je također osoba koja ima sličan problem? Danas vrlo uspešno se rade i psihoterapija online, tako da i to je jedna od mogućnosti i prednosti koje su ove tehnologije donele. Tako da mislim da ne treba negde ih isključiti u potpunosti, već iskoristiti kao za ono za što nam trebaju, znači za nešto dobro. Da, predivno, danas na internetu možete da nađete predstave koje ste nekad voljeli, ne morate čekati televizije, nađete filmove koje ste nekad voljeli, koncerte koje ste nekad voljeli, pevače kojih više nema, imate njihove pesme. Prema tome, čitav svet vam se otvara i niste sami. Sad se ima jedan animirani prilog, baš ovako lepo vezano za o čemu pričam. Fantastičan prilog, samo što smo imali ovo, dogodilo se kod nas, kada je, mislim, pre nekoliko godina, dugo je stojao jedan na mostu, jedan skuči, na kraju su došli, pa na kraju je bilo, ajde, skači više, šta je, uhvatili je nervoza, stikali su ga s vremena. Prema tome, ovo, kod da su ukrali priču koja se dogodila ovde u Beogradu. Da, ja sam isto čula za taj, slučaj da koji je bio. Za taj slučaj, da. Ali, mislim da, sada gledajući ovo, pa sad to kroz prizmu deteta, jer tako, pa kako on trpi, mislim da je ta porodica, matična, ona naša, nešto što usađuje nama navike, kako ja svom detetu, vi vašem i tako dalje. I kada na neki način ti izvučeš svo dobro iz te komunikacije, iz tih, postoji mogućnost da pogledaš predstavu, postoji mogućnost da rezervišeš kartu, da platiš račun, da pronađeš druga ili drugaricu koji živi u Americi, Australiji, poznanicu, dalekog rođaka. Ako uzmeš sve dobre strane toga, onda si ti pobednik. Ako postaješ ovisnik time što si seo i kako si seo, uzeo si i počinješ da komuniciraš sa tim aparatom, onda je to definitivni problem. Kad ti je bitniji aparat nego ono što on može ti pruži. Ali sad što se tiče komunikacije, pošto slušam ljude i svi mi živimo i osluškujemo tuđe živote, pa onda pravimo paralelu sa našim. Postoji jedna komšinica kod mene koja, obično vi znate da radite na TV-u, je li tako? I koga god pitaš jer gledaš recimo Parove kao reality show program, ti kaže ne, ne, kako to da gledam, nemate šanse. Ali televizor je uključen tamo. Tako je, to baš hoću sada da kažem. Imam jednu poznanicu, to je komšinica, ona je starija od mene dosta, ali ja kad kažem kako ste, šta radite, ona kaže vidi, a živi sama. Vidi sine ovako, ja uključim TV, oni se svađaju. Ja recimo normalno funkcionišem u kući, kuvam, spremam, bilo šta, sedim. A oni se svađaju dalje. Oni se svađaju, ja momentalno sve ostavljam, ja učestvujem u svađi. Ja psujem i to ko mi ne odgovara i stajem na stranu ovo ko mi odgovara. Posle toga ja završim to sve, meni je i dalje neka frka u kući, nešto se dešava, neko je tu, ti ljudi tu žive, žive bukvalno sa mnom. Znači ona je izvukla najbolje od toga što mi smatramo da je loše ili što neko smatra da je loše. Našla je. Znači ona je našla da je to njoj odgovarajući, istresla se na nekome koji njoj ne znači ništa, koji njoj antipatičan, podržala je nekoga koji je simpatičan. I ona je izvukla najbolju stvar toga. Za ovu šetnju isto se slažem. Ja živim u Beogradu, tu sam rođena, imam puno oko sebe poznanika, imam mali broj prijatelja, ali ja masu puta, pošto živim kod Hrama Svetog Save, mama i tata i odrasla sam na Dorćelu, ja masu puta odem od Hrama Svetog Save sama. Ništa lepše nego napiše. Dok od Megdana vratim se, svaki izlog je moj.
sednem, popijem limunadu i svuda sedim sama, tada uzmem, tada pogledam da ne misle ljudi da sam luda, jer pa kao ja pogledam nešto. Ili ugovorim neki sastanak, nešto, uradim ili da ne pućim se kao šta da, uđem se u nekim drugim situacijama, ali pronađeš nešto svoje. Malo pre kada je ova gospođa zaplakala što je rekla da se preselila u Obrenovac, svako bi rekao neko svoje mišljenje, a ja bih nju uvek nekako poletno savjetovala. Ja nikada ne bih rekla da je to njena greška. I sad pričali smo, baš ste vi pomenuli, da se ona treba da se privikava. Pa ona se kroz život već, ona je već morala da se privikne na to što je ostala bez svog supruga. Da. Znači, ostala je sama. I sad postoji jedan vic u kome kaže, pita Mujo Fatu, Fato, šta ti misliš, da li posle smrti ima života? A ona kaže, konkretno Mujo, posle čije smrti? Mislim da žena samo treba... Fantastično. Da, mislim da je žena napravila pravi potez time što je otišla za Obrenovac. Neki drugi ljudi, nešto drugo je podsjeća, traži nešto novo, prošetaće kroz neki novi grad. Mislim da može da ima mnogo lepše stvari koje će se dešavati nego što je imala doktora koji je rekao napravili ste ogromnu grešku. Jer čovjek koji je već poljuljan, najbolje ti uzmi pa ga poljulja još malo, taj nikada stati čvrsto. Tako, taj nikada neće stati čvrsto na svoje. Evo imamo opet neku navest. Dobar dan, izvinite što ste čekali malo. Ovo muškarac, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Prvo pozdrav za vas sve, dužno poštovanje Vanja, za vaše goste u studiju. Ja sam Duško i ja bih rekao nešto što niko nije pričao do sada, ako može nekome da pomogne. Da, izvolite. O posljedicama svega toga. Naravno. A šta je izazvalo ove posljedice? Ne možemo da komuniciramo, da smo ovakvi kakvi smo. Da li ste vi primetili da mi kao narod gubimo neku nit? Iz našeg koda, onu duhovnu nit koju su naši preci vrlo dobro čuvali. Mi smo to pogubili. I dolazimo do situacije da ne samo običnim ljudima, evo gospođe psihologa, nekad i njima treba pomoć. Verujte, ja duboko osjećam. A šta je to? Evo, ja to je moje skromno mišljenje, doduše nije moje, pročitao sam od pametnih ljudi. Jedan je čovjek lepo rekao da se duhovno ne vežbamo od malih nogu. Vežbamo se umno, fizički, kako god hoćete, učimo šta je voj, sve je na materijalnoj bazi. Sporodi se više ne nosimo ono što smo nosili. A druga stvar, sad kad bi nas neko pitao, jesmo mi humani? Jesmo, svi smo humani, horom ćemo da odgovorimo. Međutim, tu je greška. U našem kodu je čovjek ko ljublje. A nešto smo tu izgubili, osnovnu stvar. Ovoga tvorca gore, znate šta, kad čovjek gura njega i sebe, on izgura i njega, ali izgura i čoveka. Mi postajemo nešto što u stvari ne želimo da postanemo. Vi znate, verovatno, Vanja, na koga ja mislim da je to rekao doktor Ava Justin. Znate? Mislim da je to uglavnom posljedica ovo danas što se događa, toga što smo mi izgubili kao narod. Mi prihvatamo oberučke sve što vidimo. Znate šta se dogodilo? Evo neka mi potvrdi gospodin psiholog da li sam u pravu, da i oni imaju problema. Da je ljudima to problem duhovne, ne duševne, možda prirode. Da je prosto čovjeku potreban duhovni, pa čak i njima. Evo, recite mi, sad ću da prekinem vezu, malo ću vam zameriti nešto, dugo sam čekao na vezi, ali sam želeo ovo da kažem, možda može nekome da pomogne. Da se uzube u mudrosti naših predaka koji su nam ostavili tu amanet. Gde smo mi to pogubili? Hvala veliko. Da ne možemo da se snađemo u svakodnevnom životu. A kad bi to imali, ma mnogo bi nam lakše bilo. Hvala vam veliko. Znate, želimo navlja, nismo govorili o to, do 45. je ponuđen jedan, ukinut je jedan monar građanski, ili tako? Nije ponuđeno praktično, ništa kad je reč o duhovnosti. Imamo rupu od 40-50 godina. Sad imamo povratak, nagli povratak duhovnosti, pa čak najčešće na pogrešan način. Svi hoće da budu izgledom veći monasi kad odu na Svetu Goru nego što su monasi, onda kad uđu u crkvu hoće da budu veći sveštenici nego što su sveštenici, onda imamo tako izvrnutu sliku o svemu tome. Ali dobro, to je povratak je polako. Ali ovo sam, malo sam se nasmeo, do duše kad si malo prepričala, fantastično si ispričala onih nekoliko stvari, ali previdili smo, malo pre, postavili sam ti jedno pitanje pa smo ga preskočili. Koliko su usamljeni ljudi u branši tvojoj? Pa, Vanja, sad... Ja, vi nama prodajete radost, sreću, je li tako? Pa i vi nama prodajete radost. Dobro, a koliko se kao ostavite sami u četiri zida? Pa, ja živim sa sinom i sa suprugom. Ti si netipično. Imam oca i majku i moj život je poprilično kompletan.
svi mi koji živimo u braku imamo onda probleme neke druge vrste. Onda kada imaš dete, onda imaš opet neke sitne male problemčiće dok je ovako mali, tako, koji su opet neke druge vrste, ali zaista se ne osjećam usamljeno. Ne mislim na tebe, na tvoje koleginice, kolege koji... A sad ovo sa strane, pa, ja mogu da govorim samo o sebi, ne mogu da govorim sad o drugim ljudima. Ja znam da mi se... Ja sam inače jedna od onih osoba koja, ako padnem, ako klonem, ja jedino autosugestivno mogu da se podignem. Znači, mene kiper, mene to na ljudi ne može da podigne na pijedestal na kojem sam ako ja bila. Ako sama ne uradiš, ili? Ako sama nešto sa sobom ne uradim, potrebno mi je vreme, potrebno mi je da me neka životna kolotečina, svakodnevne obaveze ponesu, uvedu u taj ritam da se ja vratim u neku normalu. Ali jednostavno, znači, moram sama sebi da pomognem i drugi ljudi ne mogu na mene da utiču. To je reci, je li srećan vrlo... toliko svet u kome si ti, kao što mi mislimo? Gledalci obično. Pa Vanja, vama je bar jasno da to apsolutno nije tako. Da prvo, ja sam izraziti protivnik toga da se prikazuje sve kroz neke ciklama naočare. Zaista sam izraziti. Volim da se, ok, naravno da ja treba da budem u emisiji lepa, sređena, da razmišljam kako naravno sedim. To sve stoji. Ali mislim, kada se priča o životnim stvarima ili kada se priča o tome, mi smo umeli, mi pevači smo prve osobe koje smo umeli da govorimo, radim non stop, svaki vikend sam zauzet, da, nova godina, naroda, toliko narod i toliko. Koje su tolike neistine. I sad čovek čuje, recimo, ti uzimaš taj, taj novac, a on mučenik radi mesečno za 300 eura i razmišlja ujutru kad se probudi da li da se umije ili da se ubije. Gde je njegova greška? U čemu je to taj neko pametniji sa TV od njega? U stvari, sve je to isto. Svi mi živimo isti život. Pod istim smo suncem, istu noć dočekamo, sve je potpuno. I svi mi imamo svoje muke i probleme, samo što sit glavnom, gladnom ne veruje, pa onda isto je tako i mi svi koji živimo neki normalan život ne možemo neke druge ljude možda da razumemo dok se oni tebi ne obrate, ne kažu nešto svoje, neku svoju muku ne podele i tako dalje. Malo ćemo kasnije duhovnosti, pošto imamo još nekoga na vezi. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, dobroveče. Dobroveče, da, izvolite. Ja bih želao da pozdravim sve u studiju i sada nestala komunikacija, negde nestala, negde nije. Ja sam izgubila i tri brata i sestru i roditelje i pola rodine skoro, ali ostala sam pri pameti, što bi rekli, i normalna, živeći sa decom. Prvo sa mojom decom, pa sam onda čuvala i tuđu decu, i pored dece ne možete nikada da klonete, znači uvek ste aktivni i deca su najbolji prijatelji i oni su mi pamet sačuvali, tako reći. A prelepo, odakle ste, gospođo? Živim u Beogradu, a rodom sa juga Srbije, ali 42 godine sam u Beogradu. Dobro, to zavisi, ovo ste lepo rekli za decu, zavisi od onoga ko je sa decom, je li tako? Imali smo jedan suprotan primjer malo pre. Imam četvero, petero dece koje sam čuvala i sada su oni, dolaze kod mene i zovu me i posećuju me i evo, bila mi u subotu jedna devojčica, ja ih čuvam do preškolske, kad krenu preškolsku, onda... A šta je to radite, to je tuđu decu, je li? A negovateljice, čuvate tuđu decu, je li tako? Pa čuvala sam, da. Da, od kad sam otišla u penziju, da nisam to radila, ja mislim da bi skrenula, jer niko mi ne bi pomogao. A iskreno, da li nekada imate vi bolju komunikaciju sa njima nego što imaju njihovi roditelji sa njima? Molim. Da li nekada vi imate bolju komunikaciju sa tom decom nego što oni imaju sa svojim roditeljima? Pa, često puta. Ne sa svojom decom, ali sa nekom je bilo i toga. Zavisi kakvi su roditelji, bili su stvarno dobri, ali me vole više uglavnom nego svoje bake, nego šta ja znam, nego svoje roditelje, osim roditelja normalno, da roditelji najviše vole. Šta ste najviše naučili od dece koju ste čuvali? Molim? Čemu su vas naučila ta deca koju ste čuvali? Šta ste naučili od njih? Od njih naučili? Pa, oni, to su neiskvarna bića, znači, sa njima kroz igru, kroz priču, kroz... Otkud znam, i ja sam dosta njih naučila i oni mene, uglavnom tako sam prebrodila te najteže trenutke, teško mi je sada, ali ono kad je bilo najteže, znači da nije bilo dece, ja mislim da bi završilo lazu. Evo imamo ovaj divan primjer, nisam jedan suprotan na početku, dakle ovo može da bude... A sad žele bi stvarno malo o duhovnosti da popričamo o tome, malo su preskočili tu priču. Zašto je duhovnost važna kod nas? Ali ne lažni povratak, nego dakle... Ja mogu kažem i za lažni povratak. Da, zašto ekspanzija u stvari
Jednostavno, baš zbog te, da kažemo, kako ste rekli, rupe koja se napravila, neophodno je ta ogromna ekspanzija da bi se iznivelisalo u stvari ono što je izgubljeno. Ono što je izgubljeno, jeste. I duhovnost je u suštini jako bitna. Kažem, ne mora čovjek da ide kod psihoterapeuta ili psihijatra, može i kod svog duhovnika. Da, naravno. Takođe, danas se sve više ima i duhovnika koji su obučeni psihoterapijom, pa nekako, da kažem, koriste, da, koriste i u svojoj, svojoj praksi i jedne i druge nove metode. Duhovnost je, to je u stvari ona komunikacija sam sa sobom, kažem, i sa onim nekim svevišnjim. Da. Kroz duhovnost zapravo pokušavamo da pronađemo odgovore na mnoga pitanja nama, da kažem, neshvatljiva. I onda kada u duhovnosti komuniciramo sa sobom, a onda, da kažem, i sa Bogom, sa onim, da kažem, roditeljem u nama ili sad kroz raznu literaturu drugačije se to naziva, ali kada tu napravimo dobar spoj i dobru komunikaciju, mi onda možemo da stanemo pred drugim i da zapravo prenesemo taj oblik komunikacije, tu duhovnost na onoga drugog. Ali zapravo je prvo bitno da nađemo u sebi. Iz tog razloga, da kažem, i duhovnici i mi psihoterapeuti imamo uvek nekog koji je jedan korak u učenju, u toj duhovnosti, iznad nas. Kome se obratimo onda kada mi kao jedinke ne možemo da obradimo neki slučaj, neku situaciju, neko. A kome se vi poveravate? Ja imam, imate duhovnik? Imam svog supervizora i zapravo sistem je takav da je neophodno da odlazim kod svog psihoterapeuta, kod svog supervizora, a da ponekad se obratim i crkvi kao jednom vidu duhovnosti. Mm-hmm. Olja, kome se vi poveravate? I supervizor ima svog supervizora. Tako je, i svoj supervizor isto ima svoj supervizor. I nekome sam i ja supervizor. Da. Ja uveče kad legnem, dragom Bogu. Ali, mislim da je ta vera ne poprilično bitna, nego najbitnija. Ja sam inače neko ko je za to da se o tome priča i da se o tome uči i kroz školu, i kroz porodicu, i kroz sve. Ja sam ogroman protivnik ove mogućnosti biranja u školi, da li ćete građansko vaspitanje ili ćete veronauku. Da, da. Ja sam zaista protivnik toga, zato što svuda u svetu, ako odete u katoličku školu neku, njima je potpuno normalno da uče o tome. Jer evo gledam sada, recimo, svi slavimo slave i sada je zaista period tih slava gde svi uživamo i gde se ljudi zbližavaju i tu i pričaju, komuniciraju i to su lepi povodi, sve se lepo dešava. A sada ako vi dođete ispred jednog domaćina i kažete ispričaj mi samo pet rečenica o svecu kojeg ti slaviš, neće znati da navede ništa o njemu. A bar je okupio dobro društvo. Da, ali zato govorim, to nije krivica tog čoveka. Tako živimo svi, to nije krivica svih nas. To je znači jednostavno tako funkcionisalo. E samo mislim da je ogromna greška te mogućnosti biranja. Mislim da mi treba da govorimo deci, treba da imaju veru. Postoji jedan čovek koji je izgubio porodicu, verovatno svojom krivicom, on inače sveštenik, ali on opet svoj spas pronašao u toj veri koja njega izvlači. Mislim da je ta vera potrebna svima nama, ali da ona ne može da se usadi sa 50 godina, nego kroz to živiš, radiš, vaspitavaš se, učiš i onda ti to negde stoji u nekom folderu da pored toga što se moliš za svoje zdravlje i zdravlje svojih bližnjih, da danas, sutra se isto moliš za neki svoj spas ili za neku pomoć, što je kaže, ne tražim ja da meni, da meni neko pomogne, nego samo da me Bog u teškim situacijama ne napušta. Ali i ovo što kažeš u nekim kasnim godinama, ali će on bar u tim godinama nekome mlađem nešto preneti, pa ako je zakasnio, ide s kolena na koleno. Imamo opet nekoga na vezi, i to muškarca, pazite, nisam usunio. Izvolite, dobar dan. Dobro večer, pardon. Izvolite. Halo, dobar dan, slabo vas čujem. Čujemo mi vas, izvolite. Pozdravljam voditelja i goste u studiju. Ja sam se uključio kasno, reč je o tome kako čovjek da prebrodi... Kako komuniciramo međusobno? Da li komunikacija međusobna. Da, da, izvolite. Ne fali mi reči, ne fali mi dobrih reči, dobrih saveta.
A šta vam nedostaje? Meni ništa, ali možda nekakav savet drugima. A, dobro, recite, izvolite. Pa, na primjer, dame su se javljale, izgubile su braću, sestre. Jest. To je ovaj red sled događaja. Da. Da li su godine velike ili male, ali već su verovatno odrasli i tako dalje. Ali ako čovjek bude sam, pa su deca daleko, uvek je otići u pozorište, pored reke prošetati, što reče neko od koleginica, od gostiju, pročitati knjigu, družiti se s prijateljima, biti otvoren, komunicirati. Pominjali su nešto, ste pomenuli parove ili ti nešto tako. Da, da. Meni je to malo dekutantno, dobro, nekako puno psovke, ne znam šta tu mladi ljudi, to se daje. Nećemo o tome pričati. Nego... Šta tu mladi ljudi mogu naučiti. Da li imate neko pitanje? Imate pitanje za goste? Za goste. Za? Da li goste, za... imate li pitanje? Pa ne znam, ja nemam nikakve probleme o komunikaciji. Odlično, onda se divan primjer, hvala. Hvala vam. A kad si pričala, dakle, svađa se s onima da gleda televiziju, ja imam prijatelja koji vozi sam, vozi po 500-600 km i obožuje, uključi onu, kako se zove ona što ga navodi, da bi mogla se svađa s njom. Da, ja ću zovem inače Mirjana. I svađa se s njom da isključi, ja zovem Mirjana, ćeš meni da kažeš, sram, ti znaš. I ja sam dala ime, moj klavijaturista i ja, dugo smo godine radili zajedno, i on je uvek nosio navigaciju i ja kažem daj pusti malo Mirjanu da kaže i ona koju reč. I onda, smo često se smijali kada sedi majka iza, to je isto priča kao fazon, sedi majka iza sina u autusu i majka, i sad majka govori non stop je slušaš, stalno radiš šta ona kaže, sram te bilo, kaže mama to je navigacija. E, mislim da to je jedina žena koju muškarci uvijek slušaju. Jesi, to obožavaju da slušaju. Da, da. I obavezno stavite ženski dobro, glas. Da. A ti nikako da nam kažeš koliko ti svoju struku upotrebljavaš recimo u komunikaciji s komšijama, sa prijateljima ili zloupotrebljavaš, pa, pošto da, znaš više od njih. Znaš, trudim se da privatno ne budem psiholog. Aha. Van onoga što mi nemamo, ali imamo sad uključenje. Ali koliko ti pomaže to, recimo, komunikacija? To što si učila? Pa, smatram da mi pomaže donekle, da. Ali ti pomaže da razotkriješ ove lažove i ostale licemere ili... A, pa to će da ostavim. Manje, to je potrebno, to su godine. Ne, mislim da je važnije ovaj godine odgovor nego... Ovaj... Ja mislim da je Čanak jednih davnih dana rekao da je jedan od boljih psihoterapeuta čovjek koji je radio u kafani, žargonski rečeno, znači diskoteka, kafana. Naučila. Evo gospođa se slaže, jer tebi kada uđe u lokal neko, tu ulaze dva čoveka u jednom čoveku. Jedan je pijan, jedan je trezan. Tako da je to baš onako mogućnost prepoznati šta je u tom čoveku dobro, što loše. U jednom delu noći koristiš jedan njegov deo, u drugom... A ti moraš da budeš non stop trezan. Naravno. Evo imamo nekog opet. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja vas pozdravljam, znači zovem od početka emisije kad vas dobih samo. Dobro. Znači tema je divna, znači reći ću svoje životno iskustvo i dan svaki kako živim kad je u pitanju komunikacije. Ja sam mojim sinom, znači koji je Downov sindrom, kad je bili mali nešto smo i pričali, kako stari, znači dete sve manje priča, ali problem je u tome, znači što smo odbačeni od najbližnjih, od sviju, od komšiluka, ja sam jednostavno zavezana. Jako su male teme, jako malo je priča na tu temu. Teško je kad pričam o tome, razumete me, znate. Znam da vam je teško, ali pričajte, upravo pričajte. Nema niko ni da priđe, ni da pita, ni da zove. Čak ni braće, ni sestra, muž je kad se on rodi otišao u Rusiju, znači... ostavio nas njega, zbog njega je otišao. Hoću da vam kažem da je to jako strašno, mislim, sedimo sami u kući, pričam sama sa sobom, nekad plačem, gledam taj televizor, znači to su teme bolne, na nas niko ne misli, nas niko ništa ne pita. I uopšte u svim programima i na televiziji svuku da bavimo se svim životnim temama, a znate koliko ima nas, usamljenih majki, samohrani, sa ovakvom decom koje su odbačene, koje nemaju komunikaciju ni sa kim, znači u autobusu, gledanje, nišanjenje, znači ponižavanje, ponižena sam u porodici od svekra, svekrve, izbačena, znači cijela ta familija, niko, niti nas ko zove, ti ništa, mislim, ovo je strašno. Ali vi pitate nekad zašto je to tako?
Molim? Jel pitate nekad zašto su takvi? Koga da pitam? A kažete li im nešto? Morate se borite, pretpostavljam. A ne mogu više da se borim. Kako, koga, ne mogu ja zvati nekog, stalno nametala sam se, ali ne vredi, ne možete, možete jednom, drugi put, treći put, više ne možete, znate, kad vas ignorišu svi, kako, ne može, nema, Vanja, to je takav život, takva sredina ljudi, ovde ja živim u Beogradu, znate, znam. Ja sam došla iz unutrašnjosti ovde. Znači, da promenim, da odem iz te primitivne unutrašnjosti, znači, iz koje sam morala da odem da budem prostrana, da se sklonim od te porodice koji nisu htjeli da prihvate takvo dete. Znači, cela familija, niko, ni stric, ni baba, ni deda, bar njega, bar da pitaju, da zovu kako ste, šta, ne. To hoću da vam kažem, u ovakvim slučajima komunikacije nema. Znači ovdje u Beogradu upoznat ćete kao nekoga, ovo beže od vas, što si sama, ko će, kad je otac pobegao takvog deteta, ko će vas, još uvek sam mlada i ovo, ali znači nema, ostajem život sam, nema komunikacije, sa njim sam sama, nema. Znači, izvinite što, mislim, tema jeste komunikacija, ja vas pratim stalno i za nas baš je dirljivo i meni je jako žao što se jako malo ljudi upuštaju u ovakve teme sa ovakvom decom, znate? Hvala vam veliko, prvo što se zove, treba hrabrosti da se kaže ovo što ste vi rekli. Ali Vanja, mogu li sada da kažem nešto? Ovo je problem. Naravno. Mi svi nemamo probleme. Ovo je ogroman problem. Prvo, ja sad moram malo žargonski rečeno da pljunem na vas muškarci. U 80% slučajeva, ja sada govorim kao laik, kao žena koja živi život. Može li se okrenu kada imaju problem, kada je dete? Kada je problem sa detetom, tu ostaje majka. Ta majka je žrtva svega što se dešava oko nje. Mislim da tu već, tu ne postoji ništa što se zove humanost drugih ljudi. Niti je treba očekivati. Ona je sama sa svojim detetom i ona glumi normalan svet tom detetu. Da to sve deluje lepo, normalno, koliko toliko šareno i ona se trudi u svemu tome, ali u tome, po mom mišljenju, jedino ko može u tim situacijama da pomogne, to je sama država. To su ljudi, to su žene koje treba da imaju više novca od svih, koji treba da imaju veće plate od svih, koji trebaju da imaju mogućnost da sa tim detetom otputuju u neku banju, odu na neku planinu, da, pazite, u inostranstvu, ja imam jednog poznanika koji ima ogromnu platu zahvaljujući tome što čuva čoveka koji je hendikepiran. Znači, to mu država plaća. To kod nas apsolutno ne postoje. Ova majka čuva svoje dete. Ali šta ona može? Ona znači ne može da ode, ne može da radi, ne može da Šta ona njem? A verujte, to je ružno rečeno. Bože, daj svima prvo zdravlja. Ali da ona sada žena ima samo novac pored sebe, ona bi na neki način neku svoju lažnu sreću kupila. Na koji način? Time što bi sela možda u neki autobus, pa otišla negde, pa sa tim detetom prošetala, pa sela, pa da njen život ne bude toliko stereotipa, ne samo što bi pomogla njemu, nego bi pomogla i sebi. Ali to je prvo stvar, kao i samohrane majke. Znate, otac se okrene i kaže, neću njoj ništa da dajem, ona ne zaslužuje, zaslužuje moje dete. I kupio sam mu sve patike i kupio sam mu sve jakne ovog sveta. Ili kaže, dao bih njemu, on će da da majici. Ne, čoveče, čekaj, si ti svjestan koliko košta život tog deteta, koliko tom detetu treba. Mislim da su to stvari u kojima mi možemo da raspredamo milion priča, ali da država mora da bude za sve ostalo rigoroznija, neka budu jači porezi za nas koji sve možemo, i koji samo razmišljamo da li da u bolju školu upišemo dete ili bolje patike da kupimo, a neka ovakvim ljudima i samohranim majkama i ljudima koji imaju ovakve probleme koje život na taj način, eto, da kažem, nije osudio, ali jednostavno nije to ni kazna, ne zna čovjek ni šta da kaže, ali da moraju da žive tako, njima treba dati da može taj život da dobije u bilo kom momentu neki iole lep izgled. I onda tebi komunikacija sa, pazite, da jednoj baba i dede ili otac i majka ne okrenu, pa kakav, šta god da se desilo, da je ta žena i da smo mi žene, ma najgore na svetu, pa to dete je to dete. Znači, za njega moraš da pitaš, mora to... Tako da, kako očekivati od komšije da bude korektan ili od prolaznika pred tom ženom? Kad njegov najbliži okrenuo, pa taj najbliži, čemu se on moli? Koji se on radosti nada? Ali mislim da je država ta koja mora tim ljudima da pomogne, zaista. Što, Jelena, vi mislite kako pomoći? Ja bih rekla u stvari da se ovdje radi o vidljivosti, odnosno nevidljivosti. Slično onom spotu kada zapravo tinejdžeri autistično gledaju. E, tako je zapravo i naše
društvo negde autistično na ovaj probleme kao što je ova majka iznela. Ali opet bi se vratila i na taj spot kako je devojčica rešila taj problem, tako što je agresivno viknula i rekla, alo ljudi, ja sam tu. Ja sam tu, da. E, zapravo to je ono što negde... Da potraže pomoć. Jeste, da se potraži pomoć, da postanu vidljivi. To zahteva dozu agresivnosti, ali da, nekako pali, što smo videli. Da, ja sam tu. Da se strah prevazići. Tako je. Tako je. I kroz znači, tu vidljivost... Treba se boriti, što drugi reči. Jeste. Moramo se za sebe. Jest. Prvenstveno za sebe, a onda kroz tu, u stvari, vidljivost društvo više ne biva autistično, već obraća pažnju prema toj osobi ili problemu. Ja, došao sam stvarno do kraja samog emisije. Žao mi što... Poruka kratka, poruka kratka. Komunicirajmo, ne znam što da kažem, zaista. Dovoljno. Pronađite klubove druženja koje vam odgovara, koje su karakteristične za vaše interesovanja, vaše godine, vaše probleme. Pronađite slične ljude, upoznajte nove ljude sa vašim pričama. Evo, kao što sam ja upoznao Taru, to on mi je sjajan saradnik. Znači, bit će mi lakše u budućoj emisiji. Znate, krenuli smo s ovom emisijom, malo neobavezno, došli smo stvarno do onoga što je suština. Do čega može doći, dakle, dovesti to ako ne komuniciramo na pravi način. Hvala vam još jednom, dragi gosti. Hvala vam najlepše što ste bili naši gosti. Hvala tebi, Tara. Hvala. Doviđenja, prijatno, poštovani gledalci. Doviđenja.